Prijatno beogradsko popodne, kafe renovirane Kombank dvorane, pripreme nešto drugačijeg koncerta Željka Vasića, koji je zakazan za 10. maj i osmeh na licima. Da pređemo na ti. Koncept je koji je osmislio svojim pesmama, aranžmanima, emocijama koje sa publikom rado deli. A sa kim Željko može preći na ti u komunikaciji? Ja sam sad na ti sa, uglavnom sa ljudima koje jako dobro poznajem. Čak i neke koje ne poznajem, dobro se nanjušimo u startu. Tako da baš iz tog razloga mislim da sam se snjušio sa publikom. Čak i neki ljudi kojima vaspitanje ne dozvoljava da sa nekim odmah budu na ti, su prevazilazili to, jel, posle koncerta u komunikaciji sa mnom. Priča o Domu sindikata Željko pamti od starijih ljudi uvek sa velikim poštovanjem. Beogradska proleća, Leo Martin, Đorđe Marijanović i druge legende koje su obeležile muziku Beograda i nekih davnih vremena njemu su bili uzor. Danas Željko stvara svoje pesme, a majski koncert će imati i jedan poseban segment u kom malo poznajemo ovog kantautora. Malo zalazimo u kafanu, ali je to vrlo, vrlo umereno i samo onako da naslute ljudi, da bi sebe približio njima što više. Ja obožavam i kafanu i teško me isterati iz kafane. Tako da ću se truditi da taj segment te kafane bude taman onoliko koliko treba, da ne produžimo, da probijemo tanje. Danas su pripremama opušteniji i iskusniji nego ranije, a oduvek iskren, pa i onda kada je govorio o svojim strahovima. Danas za svoj izlaz smatra da je... porodica. I to i dalje mislim. Da je to možda... generalno svima nama izlaz iz ovog haosa i svega što nas okružuje, da se eto tako malo više okrenemo svoje porodici, da malo gledamo šta nam rade deca, da ne rastu sami, nego da učestvujemo u njihovom odrastanju i da uživamo naprosto u njihovom odrastanju. Tako da, eto, neka bude porodica. Za uvek zauvek, sve bih ponovo zauvek. I opet malo je da sa tobom celi život ostanem.